tog dana sam krenuo, znači na posao, pošto sam bio nadzorni organ na putevima. I kad sam izašao, znači u grad, sve je bilo mirno, da popijem kafu, znači pa da idem ono da radim. I međutim onda od jedan put je počelo komešanje, gužva, znači čuli su se rafali, čuli su se znači nemiri i mi smo otišli dole, znači ono svi građani koji su se tu zatekli, rekli su da je ušla jedna grupa da je ušla, znači Albanaca na sever, koji su počeli da, znači, da gađaju, da pucaju, da demoliraju, znači sve okolo, da pokušavaju da napadnu naše sugrađane sa severa, i onda se narod skupio, znači u stvari sve to je bilo na Valakuša, znači kad se narod skupio dole, onda su počeli da pucaju sa svih strana, znači iz tri solitera i znači preko puta dole iz ovoga parka, znači koji je bio kod kulturnog centra, čuli su se rafali, tad je poginula Jana Tučep. A ubrzo posle toga, znači, od snajperskog hica je i poginuo moj otac. Pa znate, mnogo je indikativno, znači, što ako je već razlog tog njihovog revolta, takozvanog, znači, koji je bio krvav, bio utapanje dece. Kad se videlo, znači, da uopšte Srbi nemaju nikakve veze sa tim, onda je pravda da bi bila zadovoljena, trebalo je ti počinioci, znači svog tog rušenja, ubijanja, paljanja i nasilja, trebalo je makar neko da bude uhapšen, priveden pravdi kao opomena. Jer vrlo dobro znamo da se zločin bez kazne ponavlja. Ali izgleda da nekima odgovara da, znači, zločin bude stimulisan, znači da prođe bez kazne, da bi to uvek moglo da se ponoviti.